Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal, hvala vam što gledate ovaj video. Dakle, nastavljamo tradiciju, prošle godine isto kićenje jelke, isti dukser je bio, ista kapica. Nisam želela da trošim vreme na sklapanje jelke, tako da sam je ja sastavila. Podigla sam je na ovaj stočić iz Ikee i stavila sam ovo čupavo iz Ljiska. Ovo sam samo privremeno stavila. Tu će doći paketići. Planiram da jelku pospem sa snijegom i to ću vam pokazati. Zajedno ćemo testirati. Ima jedan način koji pravi se od sapuna, taj kao veštački snijeg. Vidjet ćemo da li će uspeti. Kao i prošle godine u pozadini na TV-u ide ovaj kao kamin. Mnogo slatko, doprinosi atmosferi. Ostavit ću vam isto link od tog, to je YouTube video, ništa drugo. Što se tiče ukrasa, ovo sam izdvojila, dakle vidite u kom smeru ide. Nisam najsigurnija da li želim tako, ali za sada neka bude. Ne želim da mi bude šarena, nego belo-srebrna sa prljavo-roze, sa pokojim prljavo-roze ukrasima. Ovi mi malo odskaču, nisu baš iste nijanse. Ovo sam skoro kupila u bašti, pokazala sam vam na Insta storiju, kao i ova srca. Oni mi se baš lepo slažu. Ovo je od prošle godine. Ovo su ukrasi koje sam pravila prošle godine i ostavit ću vam link dok tog uradi sama videa. I oni su mi lepi. I sad sam videla da mi se polomilo ove pahuljice koje sam kupila u Maxiju pre par godina, koje su mnogo lepe. Njih kačim na luster obično i jako lepo izgledaju. Sad ću ja njih da zalepim sa toplom lepkom. Još malo. Na 3 dela mi je pukla ova pahuljica, ali evo, već je gotova i mogu da je kačim. Mislim da sam odabrala dobro mesto za jelku. Sad, ovde su mi stajale one bundevice koje sam pravila ukrasne i njih sam posklanjala. Ne znam još uvek što ću tu da stavim, ali za ove ramove ću da ištampam nešto novogodišnje, neke natpise. Prvo ću da sredim ramove pa ću onda preći na jelku. Pronašla sam i štampala sam ove natpise, to jest postere. Ostavit ću vam link, to sam pronašla na Pinterestu, besplatni su, tako da možete da iskinete i da ih štampate. Sad ću da isečem. Štampala sam crno-belo jer mi je to najisplativije, imam štampač koji nije u boji, tako da mislim da je skroz ok, s obzirom da su i ovi crno-beli. Ovo su oni ramovi iz Ljiska koji su baš povoljni i često su na akciji kod njih. Ove ću samo okrenuti i preko ću staviti ove moje novogodišnje, da bih prosto sačuvala ove, da ne pogubim ako negde sklonim. Let it snow. Mislim da je baš slatko. I cookies for Santa. Ovaj ovde ram mi krije ove kablove. I ovo mi je album za slike i on mi isto krije kablove iza. Moj pomoćnik zabušava. Ej ti! Jesam te probudila? Izvinjavam se. Što se tiče dekorisanja, išla sam u nabavku, jedino što sam uspela da nabavim su ukrasni papiri. Nijeni ukrasi mi se nisu svideli, ali jedna devojka mi se javila na Instagramu, želela je da mi pošalje ukrase koje ona sama pravi. Lunikati Handmade Home Decor je u pitanju, tako se zove stranica, ostavit ću vam link ispod ovog videa. Kaže da ih pravi po specijalnoj recepturi i ukrasi su stvarno divni, pokazat ću vam sada dok budem kačila na jelku. Pre nego što okačim ukrase, pošto sam rekla da mi fale lampice, setila sam se da imam ove. Ovo je kao mreža koja ide na prozor, mislim da sam i prošle godine stavljala isto na jelku. Drugarica mi je dala ideju, rekla je da to jako može lepo da izgleda kada se lepo rasporedi po jelci, jer su oni, ne morate da razmišljate, oni su već raspoređeni. Da izbliza vidite ukrase. Ove plavi mi taman fale i lepo će se uklopiti. Jako su lepi, stvarno. Izgledaju kao kolačići. Čvrsti su i onako blago se sijaju, diskretno, mislim da su baš lepi.
Nastavljamo dalje, ono što ću sledeće uraditi, prepakovat ću ove poklone. U stvari nisu poklone, ovo su obične kutije koje sam ja sačuvala od prošle godine. Ovaj desen papira mi se uopšte ne dopada. Neću ga skidati, samo ću uviti preko drugi papir. Pronašla sam ova dva u kineskoj prodavnici i puno sam se obradovala zato što su ovo baš boje koje mi trebaju. Ova je možda malo jača, trebala mi je neka više koja naginje ka pastelnoj boji, ali nema veze, ova druga prljavo roza je savršena. I uzela sam belu traku da mi ide uz to, dvomila sam se između srebrne i bele, mislim da je bela bolja mi je nekako. Nisam želela da kupujem više boja, ova traka košta ogromna i košta 160 dinara, nije sad neka bog zna kakva cena, ali s obzirom da ima jako mnogo, to bi mi samo stajalo i izuzimalo prostor, pa nisam htjela da gomilam. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on. Pre 3 dana kada sam počela da snimam ovaj video, prvo je sijelo sunce, sutradan je bilo oblačno i padala je kiša i danas evo pada sneg. Sve se izmenilo. Ne znam u kojoj formi će biti ovaj video, da li će biti u formi vloga i kako ću ja sve to ukombinovati. Uglavnom ostavljam vas da gledate i objasnit ću vam ukratko šta sam to radila. Glavna stvar sa kojom sam oduševljena je to što sam ove godine posnežila svoju novogodišnju jelku tako što sam iskoristila trik koji sam videla na internetu. Pomešaju se 2 šoljice narendanog belog sapuna, dodaju se 2 kašike gustina i 2/3 šolje tople vode. Sve se to sa mikserom izmuti i dobije se penasta masa koju sa četkom nanosite na grane vaše jelke. Ostavite da se osuši 15 minuta i to je to. Baš mi se sviđa kako je ispalo. E sad, ko ima malo decu, ne savjetujem, ako će deca pipkati drvo, skidat će se taj sapun. I druga stvar, morat ćete na kraju, ja ću morati na kraju sezone da isperem te grane ili barem sa vlažnom maranicom da očistim. Savjetujem da to radite kada je jelka već nameštena, kada su svi ukrasi okačeni, iz razloga što posle ne možete, ako posle nešto pomerate, skidat će se taj sneg. Sve fore koje sam videla na internetu, a koje se tiču tog veštačkog snega, zahtevale su neko posipanje i jako veliki nered i neke dodatne sastojke, a ove sam već imala u svojoj kući. Sljedeća stvar koju sam radila je ovaj moj kamin, TV kamin koji više ne izgleda kao televizor, u tome fora. Kupila sam 2 lajsne od stiropora u Radi Sam radnji. Računajte na to da su deblje lajsne sa lepim motivom, to jest sa tim reljefom malo skuplje, tanje su jeftinije. I ono što sam uradila, isekla sam prema merama svog televizora i lepila sam ih samo uz pomoć selotepa za televizor. I to tako da napravim dvostranu lepljivu traku od selotepa. Apsolutno nije potrebno ništa jače za lepljenje, zato što je stiropor sam po sebi vrlo lagan. Prošlo je jedno 3-4 sata i dalje se drži. Ako treba, ja ću to još malo spojiti, sam stiropor sa toplim lepkom i to je to. I za kraj sam okačila ovaj venac koji imam od prošle godine. Nekako mi je bilo prazno tu iznad TV-a, pa sam zato želela malo to da popunim. I to je to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju. Nadam se da ste uživali, da ćete vi ukrasiti vaš dom i da vas vesele praznici. Gledamo se u sredu, ide naredni video, potom će verovatno biti u petak.
I još jednom vam hvala što ste gledali ovaj video, proširite ljubav, lajkujte, šerujte, prijavite se na moj kanal i vidimo se u sredu. Možete da mi kažete da li je na sredini?